meni treba jak muškarac. Sezona 12.000 fazona, vrhovni je vođa Amidžina, dobro ste se navikli, nema mesta panici, neka rade svi daljinci, utorkom su praznici i New York i jajinci. Dobro večer, poštovani gledaoci. Dobrodošli u prvu specijalnu emisiju ove 12. sezone. Zapravo ovo je prvi best-of, mogu tako slobodno nazvati, koji mi emitujemo tokom avgusta, otprilike kao tad je odmor, ali mi zapravo i ne odmaramo. Tu je moj veseli i presrećni gost Rade Ćosić, kojim ću ja protrčati kroz sezonu koja je iza nas. Pošto se ovoj sezoni smo negde otkrili Radeta i svi su otkinuli na tebe. Ne znaš za to? Rekli su mi. Od kad se prvi put pojavio, sve sam se ostavio stvarno bez teksta i od tad stalno pišu ljudi gde dođe Rade, gde je Rade, kad će doći Rade i to. Kakva je tebi generalno bila ova godina? Aj, mislim, ono, ova sezona iza, kraj 2019. i 2020. Kao meni van emisije? Aj, to... prvo tebi van emisije, da. Pa, mislim, van emisije, standardno, šta znam, ništa tu nešto specijalno. Nije ti propala godina zbog korone i to? Meni i Maci u tom smislu jeste. Kad god smo dolazili kod tebe, nego što bi bila predstava da je najavimo, otkazana je. Tako da, ali ono, to stvarno nije zbog mene, to je zbog korone. To je zbog nas, da. Ne, zbog korone i zbog vanrednog stanja, da. Ja volim da kažem da je najviše zbog Maci. To je najbolji, najlakši, najrealnije. A u U tom nekom smislu, najviše sam projekata započeo i najviše projekata mi je otkazano. Tako da, šta da radim? Jednostavno je tako. A u okviru emisije, kao sad u okviru emisije ja, ne samo tvoje, Ognjene, nego kao da. Generalno, ne znam, mislim, prvo čudno mi je što sam sam, nekako sam navikao da uvek imam dvoje sa leve strane i nikog ovde, to mi je okej. Okay. Ali kao... Okej, hoćeš da stavimo, da sve nema neko. Ne, nego kažem sad, kao, vadim se. U tom smislu, dobro mi je bilo u emisijama tvojima, u nekim drugim više manje, kako se snađem, šta znam. Dobro. Pričat ćemo, imao si i projekat Ekipa, glumio si u raznim serijama, tako dalje. Ali evo, aj o tome ćemo pričamo. Znači, Rade će sa mnom komentarisati, kao što mogli da možda proceniti na početku, sve ovo što je obeležilo 12. sezonu po redu. Ja bih na samom početku da vam se stvarno od srca zahvalim što vi omogućavate da Amidži Show traje i evo završava nevjerovatno 12. sezonu od septembra 2008. Trajemo, menjamo se zajedno s vama, prilagođavamo vremenu u kom živimo i hvala na tome. Čitava jedna generacija odrasla za ovaj show, ako mogu to sve da saberem i oduzem i koliko mogu da ukapiram sva kretanja i na osnovu onoga što vi meni pišete. Hvala vam što ste omogućili da YouTube kanal emisije Amidži Show pređe milion subscribera. Dobili smo zlatnu plaketu od YouTube-a. Sljedeći cilj je 10 miliona. Ja sumnjam da će to za života ostvariti. Osim ako napravimo neki internacionalni skandal Rade, koji bi mogli da mi napravimo i da uradimo i da onda objavi strani mediji i da svi zaprate kanal. Ja sam otvoren. Naprimjer, neku ludost da se voziš sa gumenom lutkom na motoru, da juriš kokošku spuštenih pantalona, lupa, ne znam šta bi privuklo pažnju. Šta ceo svet može da razume? Nešto što je kao Čaplinovski. Da. To je kao ja upadnem u šaht ili nešto, ali to je prevaziđeno. Mislim, upadao sam u šaht i to na rođendan. Kako se, izvini, na rođendan upao u šaht? Koji to rođendan da ima šaht? Pa, moj. To jest, nije šaht, nego kao da sam upao u šaht. To je poenta. Bio neki kao stari šporet, pored nekog starog frižidera, koji je stajao pored nekog starog zidića. I ovi sad, mi kao se igramo, tu čekamo klovna. I ja kao, ono, sam bio peti, nisam teo da budem prvi, jer je kao moj rođendan. I kao, aj, peti ću da budem. I ovi svi prelaze preko tog starog frižidera i starog zidića. I tu je sad stari kao taj, ovaj, kako se zove, sa ringlama, šporet. I svi prešli, razumeš? I ja jedini zgazim i propadnem.
U špore. U špore, da. Zato kažem koja je u šaht, ono, čari čapa. Tako da, to su neke stvari koje su obeležile mene kao taj slapstick komedija, pa možda ja sad iz detinjstva vučem te neke stvari sad i ono, izgleda da je to zanimljivo sad u stvari. Šta sam to da kažem, malo brojna publika će shvatiti. U redu, hvala ti, Rade, na ovoj informaciji. Bogati smo za taj info. Ja se iskreno nadam da sledeća 13. sezona neće biti baksuzna, pošto realno brojevi više ništa ne znači, jer sam vidio ono kao 13 nesrećan broj, 666 još nesrećniji i pojavi se 2020. i kaže ha, ha, ha. Šta nam je sve donela i kakav je taj broj, tako da ne znači ništa. Ali sledeća sezona je 13. Nadam se da ćemo uspeti da je prebrodimo, jer kao 13. baksuzan broj. Mi ćemo u narednih nekoliko emisija, ovo je prvo u tom serijalu Best Of, protrčati kroz ono što je obeležilo ovu. Ova sezona je imala najviše epizoda do sad, 48, i prošao je preko 250 gostiju kroz ovu emisiju, tako da, ako me upravo gledate, vi ste sigurno jedan od gostiju, jer više nemamo koga da zovemo u goste. Sve smo obrnuli. Izmišljamo. Tako da, ko zna, niste bezbedni. Uglavnom, u ovoj emisiji ćemo vidjeti šta se dešavalo od septembra do kraja decembra. Dešavalo se dosta zanimljivih stvari. Samo neki od gostiju s kojima smo se družili su Aca Lukas, Luna Đogani, Dženan Radamanojlović, Darko Lazić, Ilda Šaulić, izabrali smo pobednika Elite Model Luka, zatim glumci Bojan Perić, Nina Janković, Ion Mihajlović, kao ostatak ekipe filma Vojna akademija, naši odbojkaši, kad su osvojili evropsko zlato, stoji taj dres tu, došli su pravo sa balkona u emisiju. Tako da, neverovatna ekipa je bila. Pravili su nam posle naravno društvo i Kaja Ostojić, Mija, Anabela, Dara. Tako da, evo prvog bloka. Započeli smo, dakle, prvu Best Of emisiju. Videli ste šta se dešavalo na početku ove sezone. Nikad duže, moram priznati. E, tu negde posle smo upoznali Radeta. Došao si kao producent i glumac filma Ekipa. Da. Kako si ti nama objasnio film Ekipa? Zbog toga su ljudi izbjegli da ga gledaju. Pa ne, ne, nikome nije bilo jasno zapravo o čemu se radi. Da, ja sam više išao ka tome da, kao, to jeste bila kao moja namera, da niko ne zna baš tačno o čemu se radi, ali smo došli do toga da u stvari moje objašnjenje povuče to da se apsolutno ne zna čemu se radi i onda su ljudi neki odustali, koliko sam čuo. Ali dobro, neke je to natjeralo da pogledaju. Dvoje, troje, koliko sam čuo, isto je pogledalo, baš zbog mog objašnjenja. Tako da je ono u stvari kao... Znači, kako je bilo ljudima da radi s tobom kao producent i kao deo ekipe? Jesu mogli skapirati šta ti uopšte hoćeš na filmu? Znaš kako, Ognjene, nekad zavisi s kim se nađeš. Uglavnom, moji prijatelji su sa mnom radili, koji znaju, čak i kad ja nešto loše objasnim, šta hoću da kažem. Tako da su oni znali, a ovi ostali koji nisu znali su išli preko filtera njih. I onda su ovi, ti moji drugovi, njima objašnjavali šta sam ja teo da kažem. Oni koji nisu razumeli, a oni koji su razumeli, tipa kao što je Vasić razumeo neverovatno ono kad sam objašnjavao filmove, ovaj, bez toga da kažem koji je glumac. S nekim čovjekom se tako podudarim, ali eto, to je jedan u milion. Vasić i ko zna, možda, ne znam, ono, Clint Eastwood. Možda, da. Recimo, imaš ti devojku? To te nikad nisam stigao da pitam. Mislim, u smislu, kako ona može sad da... Jel teško da te prati u ovoj pomami koja se desila oko tebe javnom životu? Jel njoj teško, lako? Kako uopšte? Jel te ona razume? Pa, razume me, da. Evo, baš juče me ugrizla ovaj, za prst. Zato nosim ovaj hran za prst. Stvarno? Stvarno? Stvarno me ugrizla. A što tu jela? Pa, da što se naljutila. Ali baš zato što sam nešto... Ona u stvari misli kad ja krenem njoj da objašnjam da je lažem. Zato što kao to tako izgleda, znaš, kao, a u principu lažovi mnogo bolje sprema laž, jel? Oni znaju tačno šta će da kažu, kako vode priču i to, znaš, da će ono iza ćoška da te sačeka sa svojom istinom. A ja pokušavam da objasnim stvarnu istinu u tom trenutku i grčim se. I onda ona, ne znam, tamo vamo i nešto sam ja prstom kao mlatio i ona me ugrizla. Verovo ili ne, ali stvarno je tako, mislim. Ali je li ozbiljan, dubok ugriz ili ne? Bolje da ne otvaramo. Stvarno me, mislim, nije imala osjećaj koliko me jako ugrizla, ali ništa strašno. Dobro. Od kad si se pojavio eto, u medijskom životu i stekao popularnost, da li sad te više prepoznaju, da li ti možda više pišu o društvenim mrežama devojke, devojčice, jel si postao možda zanimljivi, nije to lako, nije lako nositi se s tim? Na ulici me više ljudi prepozna i traži mi kao da se slikamo i to je da. Ali na mrežama ne, ja ne koristim, nemam skoro ni jednu mrežu u stvari. Imam lažni Facebook, da bi mogla gledam druge šta rade. A imaš lažni profil? Pa mislim da, kao Rade Ćosić, kako se izgovori na engleskom.
Tako se zovem, Raid Kozik. I onda, znaš, redko ko uopšte može to da shvati da sam ja, pa onda neki me prijavljuju kao, a ja uzima slike i to. Mislim, nevjerovatno ogine. Kad bi sad pričao o svemu tome, potrebali bi emisija. Dobro, šta ti je najčudnije od toga što si doživio na tim društvenim mrežama? Pamtiš nešto što ti je bilo posebno čudno ili neobično? U smislu žensko-muških odnosa ili generalno? Generalno. Generalno, ne znam, poslali su mi neke čudne poruke, neke čudne zahteve, neki Turci. I ja sam ih kao prihvatio i onda su se oni, nešto su nestali, onda su ponovo neki Turci. I nije mi bilo jasno šta se događa, da li to zbog mene, što ja imam kao, ono, možda ličim nekog Turčina, ne znam, ili to kao ime Raid Kozik, da li to ima veze s turskim. Nebitno. Uglavnom, pojavljivali su mi se neki lažni profili turskog govornog područja koje sam ja prihvatio, videoši kao normalni ljudi, a da, i neki Kinezi i Tajlanđanka jedna, koja se izgasi pa se upali, pa non stop nešto radi čudno. Tako da, eto, to je moje iskustvo sa mrežom. Sve izvršenih mreža. Hvala ti, Rade, na ovom odgovoru. Prelepo, u redu je. Idemo dalje. U narednom periodu ove emisije društvo su nam pravili ekipa serije Crveni mesec, zatim Miljana Marija Kulić, Duo Fantastiko, Kija Kockar Peručica, Stepan Buzurović, Anja Mit, Goca Tržan, ekipa serije Preživeti Beograd. Onda smo si upoznali Radeta Ćosića i Legenda je stvorena. Još su bili tu grupa Hurricane i igrači fudbalskog kluba Partizan. Sloba Radanović, Nataša Bekvalac, Lexington Band, Dragan Marković Palma, Katarina Grujić i po prvi put, moram kažem, meni posebno drago gostovanje glumca Gordana Kičića. Predstavljao je svoj film. Tako da, eto, to je bila neka sledeća tura. Vjerojatno tu ima još svega. Ja se izvijem ako sam nekog preskočio, jer, pazite, 250 gosti uspakovati u tako jedan period nije mala stvar. Ali, pošto sam zaboravio na početku, možda je sad pravi trenutak da se zahvalim svima vama koji ste bili prijatelji ove emisije, sponzori ove emisije tokom čitave sezone, a posebno bih se zahvalio Sokerbetu. I Rade će dobiti ovaj njihov soccer voucher. I to je zabava koju možete koristiti i u proleće, i u leto, i u jesen, i u zimu. Da li odete kod njih ili ste online u svakom slučaju. Toliko je način da se zabavite, toliko je igara, toliko je opcija da je to prosto neverovatno. Neku kvotu da dam večeras, stvarno, niti ima svrhe, niti ima smisla, pošto tu samo Rade, a mislim da njega kvote i ne rade, naravno. I zahvalio bi se obući Metro, koji uvek za korak ispred svih i Rade, verovo ili ne, imam za tebe. Piše Rade. Raid. Koji nosiš broj? 43. Evo. 43? Pa 43, da. O, pa dobre su. Neću ih vraćati. Evo, 43. Ne, ne, dobre su. Sve znaju ljudi. No, pošto bih vraćao, bož to ti je poklon. Ne, znaš, ono kad dobiješ poklon, pa kao... Pa kao vratiš, ovo ti se sviđaju. Top su, stvarno možeš da ih već obučeš za sledeću emisiju. Da, hvala i eto, nadam se da ćemo se družiti i u narednoj sezoni i obavezno uz, naravno, Sokerbet i Metro, tu je vajkiki.lcw.com i za online, za vremena koja dolazi, koja su sigurno najbezbednija, možete uvijek da izgledate ovako neodoljivo kao i ja. Hvala vam još jedan put.